Denis, najpre čestitka za pobedu. Ja sam sinoć razgovarao sa Marijanom Živkovićem, on je ostao u Beogradu. Rekao mi je da ste pokazali neku sigurnost koja je bila jako bitna u onom smislu da mi smo najozbiljniji kandidat za prvu ligu. Tako ste delovali svih 90 minuta. Jeste to osetilo kod vas? Upravo tako, juče pre utakmice i tokom cele nedelje niko uopšte nije pričao, niko nije razmišljao u nekom drugom pravcu sem pobede, tako da to se videlo kod svih igrača i kod mlađih i kod nas malo iskusnih igrača. Svi smo želeli pobedu i juče uspeli smo da pobedimo 3-1, pobeda u gostima i 3 boda i mi smo zadovoljni, prezadovoljni. Ono što je značajno, znao mi kakav je tamo teren i bukvalno i po kvalitetu, ali i sveukupno vruć teren. Imali ste 1-0 pa su oni izjednačili i onda ste pokazali tu moralnu snagu koja je neophodna da bi se išla napred. Dakle, drugi gol pa onda treći i svi kažu dominantna igra. Pa jeste, teren nije bio baš u najboljem stanju, međutim imali smo sreće da iskoristimo 2-3 šanse u prvih 10 minuta smo imali, iskoristili smo jednu, dali gol, kasnije imali još par šanse, međutim nismo dali gol, drugo poluvreme smo ušli isto i isto smo igrali napadački, dali su nam gol iz slobodnog udarca, njihov igrač sjajno pogodio preko zida u 90, što se kaže, dao gol, mi smo smogli snage, kasnije Marković naš stoper. To je prelomilo, dao, kažu. Da, to je prelomilo. Definitivno meč, Marković dao ekstra gol, sjajan gol, kasnije smo dali još jedan, mogli smo i da damo još 2-3, međutim bio je malo loš teren, dovoljno je i ovo što, 3 boda su 3 boda, tako da. Ovo je značajna pobjeda za dalje, Radnički je sad na prvom mestu, bitno ili nebitno jer ima još utakmica da se odigra, ali čisto sa te psihološke strane, konačno smo se rasteretili i imam utisak da se osjeća, vraćam se na početak razgovora, među svima vama, među svima nama, da je došlo vreme. Da, naravno, atmosfera je fenomenalna u sučionici, na treningu, svi smo kao jedan, što se kaže, svi za jednog jedan, za sve igramo, svake utakmice sve bolje i bolje. Sad imamo malih problema, Nikolić i Boža Mančić ne mogu da igraju zbog kartona, međutim, siguran sam da će ih zameniti najbolje. Kogod da igra, imamo tu i Mladi Vasić i Bakija Pešić igra ovde odlično, može i on da odigra beka, tako da siguran sam i verujem i u mlade igrače da mogu da ih zamene na najbolji mogući način. Tu si više godina, imam utisak da je Radnički našao, da je Marijan Živković u vama našao i prava mesta, a i postoje pravu igru, ta njegova pas igra, brza tranzicija i tako dalje, i taj neki optimistički duh, sve to jako bitno, to su preduslovi. Promenio je mnogo to, šef, zaista, i što se tiče napadu i odbrani, i jednostavno svi verujemo u naše kvalitete, igramo sa 200% utakmice, tako da ne sumnjam da ako sve bude kako treba u onom što se kaže stvari koje nemaju veze sa fudbalom, da smo mi garantovano prvi na kraju sezone. Treba pohvaliti, ponovo smo imali dobro suđenje. Svaka čast i Agiku i u Trsteniku i ovde protiv Dunava i sad je bilo suđenje. Ono, niti je oštetio protivničku ekipu, niti je oštetio nas sudija, tako da ako bude sve tako, ja obećavam i garantujem prvo mesto. Uvek smo govorili, neka bude suđenje pošteno, da, Radnički će igrati. Baš to. To je upravo ono što mi želimo i što očekujemo tokom prvenstva. Denis, čestite. Hvala.